Odveće drođen dan. Hvala, dobrodošli, dobroveče svima. Večeras 47. Sijaš kao da slaviš 20. Sijem kao milion, a on je u braku s njom. Pa i odelo ovo sija. E, večeras sam se potrudio. To simbolizuje zlato. Jeste, da. Ovo mi je zlatna godina i finansijski i životno, tako da ovaj, rekao sam da obeležim ovaj 47. Rekli smo da ću u 47. postati milioner, pa da vidim, možda dinarski. Kako to samo odavno. Milanče, šta kažeš, želeo si ovu godinu da slaviš milionu? Šta to zlatno si rekao, zlatno, sam rekao, da. Šta to može da donese ova godina? Šalim se, najbitnije da smo zdravi i da jedva dočekamo sledeći rođendan, to ja samo tako razmišljam. Ja čim prođe i ovaj rođendan, ja razmišljam, možda sad ćemo biti sledeći. Da budemo svi nasmejani i srećni, a posla i para će uvijek biti. Da budemo samo zdravi, to je najbitnije. Sad sam u tim godinama da mogu da se volim samo za zdravlje. Seks baš nekad ako bude. Da. Jel za sebe možeš da kažeš si srećan čovjek? Jesam, jako. Za sebe mogu to da kažem. 100% jer i zahvalan čovjek. To je najbitnije. Meni je zahvalan i srećan isto. Što je ono što te ispunjava svaki dan, što te čini srećni? Pa, sada me trenutno ispunjava svaki dan moje majke, proveden sa njom, jer ona je, kako ja to kažem, zvučat ću surovo u odlasku, ona ima 79 godine. Svi znamo kako je situacija zdravstvenoj i svaki dan proveden sa njom je nekako prelep. I sad se trudim maksimalno, što sam stariji, kao da sam više se potrudim da budem sa njom i da provedem vreme sa njom. To me čini srećnim, posao me čini srećnim, moje životinje i prijatelji, naravno, i to je to, ništa više specijalno. Kako je majka, svesna je tvoj posla i da si javna ličnost i sve, je li ona svesna tvojeg uspeha? Pa ne baš. Ona zna da, ona mene gleda i dalje kao učesnika zadruge, znaš. Ona, čim se kaže ti sine svađaš, ti si učesnik. Dobro, ona je u suštini žena, nije obrazovana, ali shvatila ona foru da sam ja drugačiji od ostalih voditelja, jer ja se svađam realno tamo sa učesnicima, ali to je nekako moj pečat i ja tako radim, kod mene nema, ne može da me, ne da me laže, osim ako ja te pustim da me laže. Tako da, to razmišlja da me ne bi neko gađao, povredio me na poslu, to je ne čini srećnim, ali srećna je svakako, srećna, kako nije srećna, čim više ne radim koliko ono, bar ode mi kičma. Šta? Pa šta će? Znali su, kao ovih govore, znali smo da će uspeti. Da, rekao, niste tako pričali, da smo znali. E, to su tako. Pederčiću. Aha. Šta su govorili? Pederčiću. Da. Dok sam išao u školu. A sad se slikaju s tobom, da? Da, ali ja sam onako zapljusnem i kad prođem autom. Neku baru tražim i kad je nema, odem sipa vode u kuću. Zapljusnem s tobom. Da. Šta se razlikuje ove godine od prošle? Šta je? Pa, ove godine sam jako, kako da kažem, listu zvanica. Misliš za rođendan? Da. Rođendan. Pa listu zvanica sam seo na samo ljude koje ja volim i one koji mene stvarno vole. Tako da sam prepolovio, bit će ih otprilike 80-ak, 90 do 100, zavisno ako se neko smuva, se ekipa dovede. Uglavnom, isto se pravilo, hover, standardno, ono, znate mene, da. Ti mogu nam da otkriješ koliko košta ovako jedna proslava, pošto svake godine organizuješ? Pa, koliko to? Oko 4-5.000 košta, ali, znaš šta, ja sam takva zvezda televizijska da svi mi nude sve džaba, tako da oni meni još dođe svi. Stvarno, ne bavim se tim, stvarno. Kolegama se ne bavim, radim svoj posao, ja nemam dodirnih tačaka sa kolegama, poštujem njihov rad. Svi smo poželjeli dobrodošlicu i to je to maksimalno od njih, nisam više ni očekivao. Pa i ja sam neke, tako da nećemo, sad se vraćamo na te... Sve u stilu, to je ono što ja najviše volim. Pa da, zatrudnim ove godine. Šalim se, pa nije, mislim, želja mi je, nemam konkretnu želju, jednostavno, ja sam želeo da imam dom u Beogradu, imam ga, a ostalo sve sad se svodi na zdravlje, nemam neku sa posebne ja želje materijalnog tipa, šta više da poželim, ne znam. Niti sam, ja sam skroman što se tiče finansija, stvarno, ja sam ovako zezan. Ja sam zadovoljan, s platom ja mogu da živim stvarno 5-6 dana. I tako da, Razumete, da. Jeste vi dobro? Svake godine ste ovde i niko se od vas još nije ni poženio, pa šta je ovo? Ja sam da te pitam još, jesmo na kraju, neko je veća zvezda, ti ili Slavica Ćukteraš? Pa ne, Slavica Ćukteraš, ja poštujem njen rad i ova njena kita, ali stvarno ne mogu da se bavim tim, ona je u svom poslu, ja sam u svom, ona je na TikToku, ja sam na televiziji, mislim, ne možemo stvarno da se poredimo, ja želim svu sreću, želim joj kida u bode, čuo sam da se vraća, i ona je zaslužila se vrati, jer ona je, po mom mišljenju, treba da bude u rangu Tanje Savić.
da se ne udate za onog Abramovića, Abramović, kako se zove, Abramova. Jel postoji neko koga... Dobro večer. Koga si želeo da vidiš ovdje večera za koliko će pa postoji. Postoji ovaj, ali to vam neću otkriti. Da, postoji uvijek ta osoba koja mora sve to zaplati. Jel već gore ili ćemo da ispati? Ne, ne, gore je ono da, budu se prosti. Mene zanima na stvar, da li si nekada razmišljao da napišeš knjigu o svom životu? Jesam, baš se konsultujem s Kijom Kockar da vidim kako to ide i... Da, tiraža da bude... Da, da mi pomogne koliko serija da izbacim. Šalim se, pa mislim da bi moja knjiga bila jako krvava i ovaj, da bi to bilo ludilo mozga, ali poslije te knjige bi morao da se ocelim preko negdje ili što dalje, ovaj, zato što moja knjiga sigurno ne bi ovaj, pričala budalašnji, ja bi to išao crno na belo sve, imena, da, prezimena, kažem, pala bi držala sve. A kad kažeš krvava, da to period života pre detinstvo, javnog da. Života ili nakon? Pre javnog života, pa ovo sad mislim, šta sad njema? Sad i ne smije da ti pišu. Ko sme, ne znam niko da ja kažem. Ulazim u klub, svuda čuje se Milan, ko Cindy da sam. Čekaj, moraš da nam otkriješ, jesi... Jesam. Jesi? Šta? E, zezno sam se, sad će te namontiraš. Znaš me pevače, kaže, sad će vi to namontirati. A što se te pitam, ja stvarno, jel te neko se javne scene, onako... Kako ne, kako ne. Pa ko vele, ajde, čutaću ja, čutaću oni. Neće, ne, bi ne zovem ja... Ali bi neko nečije ime, tako ko ti piše... Ne bi nikad, ne bi nikad, stvarno, onda bi predstavljeni mi pišu, ako bi zanimljivo. Bar se ugrebemo za masturbaciju. E, pa to, bude nekih razloga. Bude svašta, da, ja ne šalim nikad. Imam neku sliku s interneta, već 11 godina, svima šalim isto. Da, nije moje opšte. A reci mi, iz koje sfere su ljudi uglavnom? Pa uglavnom ovaj, sport. Sport. Mm-hmm. Sportisti, sportiskinje. Da, ali stvarno nema Instagram. Ni nemamo, mislim, ne znam, nijedni sportisti. Neki od njih možda u braku? Ne, pa svašta. Pa ne, piše na Instagramu, ne znam. Slabo kače slike sa ženama. Ona Đugani je postala voditelj teme emisiju. Jeste, poznan sam u prvu emisiju kod Lule i kod Marka. Međutim, ovaj nisam mogao da, tada da se uklopim. Ja sam bio tada, stigao sam s mora i onda sam se vratio na Pink, znao sam već mjesec dana da se vraćam na Pink, nigdje nisam smio da se pojavljujem po dogovoru i odbio sam ih, što ne znači da neću otići. Ja sam jako dobar s onom i s Markom, tako da čujemo se konstantno. Ne, da. Ne možeš problema s nikoj panovima, ništa. Pa ne, mislim, šta sam... Kako ti se sviđa Luna ulaza voditelj? Odlično, voditeljke, nisam gledao. Nisam gledao, ne. Mislim sam kao majke ćeš reći žene, to mi se jako sviđa. A šta mislim, oni koji njih vole, oni će da kliknu na taj YouTube, nema što ti neke sad, ko je da, što kaže Jovana Joksimović, danas može da bude voditelj, svako ko pomisli da može, ali ne može da opstane, u tome je razlika. Moraš biti svoj, čekaj, nisam završio sam, moraš biti svoj da bi, da bi bio, kopije nikad ne prolazi, zvoli ljubavi. Za novogodišnje si poželao GP i kuću u Vinču, što si poželao za rođendan? Za rođendan, pa isto GP i kuću u Vinci, jer ih nisam dobio za novogodinu. Da, dobro, jel da? Ivane, evo, ja, ti si... tebi je reality potpuno promijenio, Luna je reality potpuno promijenio. Da. I evo, što je više sezona, nekako sve manje ljudi se izliče i sve manje ljudi započinje iskoristiti to priliku. Pa nemaj pojma. Život je da, limo, ono nikad ne iscede, ne napravimo nadu. Pet ljudi, tačno možeš da nabrojiš od 2017. kako je krenula zadruga, koji su uspeli, to su Slobara Danović, Kija Kockar, koji su napravili nešto, Teodora, Luna Đogani, Mila Milošić, ja se ne sećam više sad nijednog imena posle toga. Imaćeš ti što situacije da radimo Mare Slobara? E pa ne bi ulazio to, jer to meni kao kopija priče Ana Nikolić, Milica Pavlović, svakako ta pesma će proći, imaće sreće, ako bude kao sa provereno spava sam,